Poštovani gledalci, ovo današnje Beogradsko druženje počinjemo pričom o dobroj knjizi. Meni se pridružila Vesna Pešić, koja je u ovom slučaju autor knjige, jedna od autorki knjige pod nazivom Itake. Zapravo, o čemu se radi, otkud dva autora u jednoj knjizi, u jednom kvalitetnom savremenom romanu, čućete u narednim, tačnije prvim minutima emisije za Beograd. Vesna, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla i hvala što ste me danas pozvali u vašu emisiju na ovaj današnji praznik koji je zaista veliki dan za sve nas Srbe i ja ću pozdraviti vaše gledalce rečenicom do godine u Prizrenu. Jel da, dobro, hvala vam u njihovo ime. Obzirom na to da, eto, mi smo juče malo upoznali gledalce o samom prazniku i danas ćemo svakako govoriti o Vidovdanu, no ja bih voljela da se, evo, dotaknemo priče zbog koje smo se sreli danas, vi i ja. Itake, evo, dva autora, tačnije autorke, dve žene koje su pre nedavno posetili Itaku i tamo provele jedno lepo vreme, čini mi se, sudeći po... ovako ti izgleda korica. Sudeći po tome kako je knjiga napisana, sad mi recite šta je bio okidač? Evo sad ću da vam kažem, dakle, ko autorka sa mnom zajedno na toj knjizi je moja draga prijateljica Irina Deretić, inače profesor antičke filozofije na Beogradskom univerzitetu. Mi smo odlučile sasvim slučajno da odemo na Itaku, jedno pomalo turistički zaboravljeno ostrvo u Grčkoj, ali ne i nepoznato. Itaka je mesto sa kojim počinje svetska književnost kod Homera i tako dalje. Itaka je zastupljena kod mnogih autora takođe i mi smo boravile tamo jednu nedelju dana sa namerom da se odmorimo, a onda su ideje o nastanku neke knjige koja je još uvijek bila samo u začetku, dakle, spontano nailazile. Dok smo boravile na Itaki, mi smo čitale autore koji su se bavili Itakom, a takođe smo se družile i upoznavale stanovnike ovog prekrasnog grčkog ostrva, Odisejevog ostrva, i onda kad smo se vratile, konačno kocka je bila bačena i mi smo odlučile da tu knjigu napišemo. Napisale smo knjigu i dali smo je naziv Itake, jer Itake su različite. Itaka je inače simbol za mesto povratka u rodni kraj, u zavičaj, u otadžbinu. Ona je to bila i za Odiseje. U ovom slučaju su dve žene bile Odiseji koji su istraživale, dakle, i istorijski i savremeno, ali su se bavile i budućnošću. Dakle, ovo su vrlo savremene zapravo priče, eseistički napisane, poneke vrlo lirske, dakle, svi su stilovi prisutni, a ko voli da putuje, može da je smatra i za neku vrstu turističkog vodiča, jer mi pišemo i o geografskom položaju i pišemo o hrani, o poslasticama, dakle, o svemu onome što smo... O Aristotelu. Aristotel je bio naš kafeđija, jeste, restorandija, bolje rečeno, jedan sjajni Grk koji je zapravo bio mnogo pametniji nego što je to na prvi pogled izgledalo, sa kojim smo mi vodili neiscrpne političke, uglavnom diskusije i tako dalje, ali i diskusije o savremenom životu na Itaki i tako redom. Kakav je savremen život Itake? Pa da vam kažem, savremen život Itake je vrlo miran zapravo, jer ovo ostrvo nije u žiži turističke ponude. Dakle, na ovo ostrvo odlaze pre svega zaljubljenici u putovanja, znači ne oni koji idu na putovanja u paket aranžmanima, ali takođe i brojni jedriličari. Tako da u novembru mesecu prošle godine, kada smo mi bile na Itaki, tamo zaista nije bilo turista, tako da smo mi bile, tako reći, jedine i vrlo su nas brzo svi tamo već upoznali, tako da smo imale pristup, da kažemo, i u neku unutrašnja zbivanja na Itaki, jer smo upoznali veliki broj ljudi. A u knjizi smo predstavile ne samo savremene stanovnike Itake i ne samo ono što se danas na tom grčkom ostrvu zbiva i kako to izgleda, nego smo evocirale, kako rekoh, i drevne autore koji su o Itaki pisali, pa imate našeg Crnjanskog koji je pisao o Itaki, pa imate Kavafija, čuvene stihove, pa imate Lorenza Darela i tako dalje. Dakle, od
prvobitno Homer, ali tako, koji je Itaku uveo u svetsku književnost kao postojbinu Odiseja, koji zapravo 20 godina posle završetka Trojanskog rata čezne da se vrati u svoje mesto povratka. I pošto je to sada bilo jedno simbolično ovako putovanje, mogu i tako da kažem, ali isto tako i putovanje po književnosti i putovanje po duhovnosti, dakle, mi smo tragale za nekom našom sobstvenom Itakom i zbog toga smo knjizi dale ime Itake, jer zapravo Itake su različite. Lepo, zaista. I mene zanima, pretpostavljam da je druga autorka poprilično slična vama, je li tako? Pa kako da ne, mi smo zapravo drugarice jako dugi niz godina. Ona je filozof, ja sam po struci lingvista, ali bez obzira na to mi uvijek imamo puno tema sa kojima se bavimo, puno tema o kojima možemo da diskutujemo, tako da smo osvetlile, rekla bih, kroz ovaj roman koji je zapravo sastavljen od niza hronoloških poređenih priča i svaka se može čitati i za sebe, ali se može čitati i u kontinuitetu, jer prati jedno hronološko zbivanje od momenta kako je nastala ideja za odlazak na Itaku, od našeg odlaska pa do povratka. I htjela bih da kažem još nešto što je možda zanimljivo. Ovo je jedan roman koji se dešava u konstantnom prezentu. Dakle, prezent je prisutan na taj način što su i prošlost, a i budućnost stavljene u jednu ravan neprestanog sadašnjeg događanja, tako da ovdje imate sada u ulozi dve junakinje koje pišu u trećem licu. Imate jednu pojavu da dve junakinje, dva moderna Odiseja, zapravo šetaju kroz prošlost, ali i kroz budućnost, ali u konstantnom prezentu. Ovako izgledaju te dve junakinje. Vidi se da ste se dobro provele, pravo da vam kažem. Mi smo se divno provele. Mi smo se fantastično provele, ali ono što je najbolje, to je što je zapravo taj naš boravak bio rezultirao na kraju jednim kreativnim radom. Naravno. I iznedrio jednu knjigu za koju se nadam da će biti zaista svima dostupna za čitanje i veoma, veoma interesantna, jer mi tu kritikujemo i današnje društvo, znate? Pa, društvo koje je pomalo, moram da kažem, izgubilo parametre o tome šta je prava literatura, šta je dobro i tako dalje. Da, slažem se sa vama poprilično, ali ono što je meni privuklo pažnju jeste rečenica na korici ove knjige. Istražujući Itaku, autorke su podstaknute da sebe ispituju promišljajući o dubini i granicama vlastitog emotivnog i duhovnog sveta. Pa upravo tako. Kad se susretete prvi put sa nekim novim predelom, vi ne idete tamo kao, kako se kaže, kao neko bez glave, nego idete tako što istražujete, što otkrivate, a uvek otkrivajući nešto novo, vi zapravo otkrivate sebe samog. Da, ima i fotografija, jel da? Jeste, knjiga je na kraju ilustrovana fotografijama našim koje smo mi same napravile, boraveći tamo. Dakle, to na Itaki ima nekoliko malih gradića, svi su veoma simpatični, veoma dragi, tako da smo na kraju ove knjige, osim rečnika nepoznatih reči i pojmova i manje poznatih reči i pojmova, mi stavili jedan set fotografija, kolornik, gde ljudi mogu da se upoznaju zapravo sa tim predelima, mestima koja smo mi posetili tokom našeg putovanja. Evo, zaista odlična ideja. To je naša terasa u jednoj divnoj kući, da, gde smo mi čitali, vidite, tu ima Itaka, Kavafijeva, pa Odiseja, Homerova, pa Lorenz, Darel, Ostrva i tako dalje. To je sa naše terase, pogledajte kakav predivan pogled. Naša kuća, inače, na Itaki se zvala Telemahova kuća, a Telemah je sin Odiseja. Tako da sve je bilo prosto nekako usklađeno sa idejom. Znate li da imam isti komplet ovih knjiga? Znate koliko broji? To je čuvena biblioteka reči misao koja se izdavala pre puno godina. Mnogo godina, da. Eto, pa sam mi evocirala neke uspomene na roditeljski dom. Evo da pokažemo gledalcima kako zaista izgleda Itaka, iako nije popularno turističko mesto. Evo su lepotice, da. Eto, to su autorke. To su autorke. To su autorke, da. U svakom slučaju, dovoljno razloga da, zaista i više nego dovoljno razloga da, eto, preporučimo
našim gledalcima, a vašim budućim čitaocima da pročitaju ono što ste napisali, jer nije samo jedna ispričana priča. Ne, znate kako, ja delim knjige? Ja delim knjige na dobre i loše. Loše zovem knjige za plažu. Ali ovo je knjiga, verujte, koja nije za plažu, ali možete i na plaži čitati. E, dobro, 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 lepo rečeno. Mi ćemo da poklonimo ovu knjigu tako našim gledalcima. Kako da ne, bit će mi milo. Da, 011-265-0485 je dobro poznat naš broj telefona. Ko se prvi javi, moći će da dobije ovaj divan roman koji nije za plažu, ali možete ga čitati i na plaži. Moram da vas pitam, sve vreme vas gledam, posmatram vezano za vaš nakit, toliko je žena prošla, 3000 žena je prošla kroz ovu emisiju, nikada nisam videla neobičniji nakit. Meni je jako drago što ste me to pitali, a ja sam danas namerno stavila moju ogrlicu i narukvicu koje su replika nakita iz naše Vinče. Mm-hmm. Ali to sam uradila sa namerom jer smo mi sinoć imali jednu divnu prezentaciju, tako reći, pred premijeru jedne božanstvene knjige, jedna od najboljih savremenih srpskih spisateljica, Maje Herman Sekulić, koja je evocirala uspomenu na naše arhetipsko pohranjeno znanje, na našu veliku boginju, veliku vinčansku boginju majku, boginju zemlju. I to se juče dešavalo u Etnografskom muzeju, tako da sam ja juče nosila ovaj nakit. A danas sam još uvek zbog utiska i impresije sa te promocije, eto, htela da, da izgledam isto i hvala vam na tom pitanju. Da, to je naša besmrtna Vinča, naš lokalitet koji se nalazi tu 14 km od Beograda, a koji predstavlja staru Evropu ili prvu Evropu i vreme odakle su se sva znanja iz doba neolita, znači pre 7000 godina, širila u ostale evropske delove. To je ono što mi Srbi moramo znati. A znate i sami da kada žena ženi udeli kompliment, to je onda zaista iskreno i od srca, a veći kompliment od ovog malo čas koji sam vam dala jeste da mislim da ne može svaka žena to da iznese na način na koji ste vi. Tako hvala da, vam. Zaista od srca. Hvala. Hvala vama što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd i bit će mi zadovoljstvo da nam opet dođete sa nekim novim pričama, obzirom na to da je ovo bila samo kratka priča o svemu što ste vi u životu uradili, je li tako? Tako je. Hvala vam. Hvala još jednom.